Evo ga Čeda, maksuje auru. Opa, Pozdrav za vlog! Ćao, brate moj, ćao. Šta imaš da kažeš za svog protivnika? Ništa, kažem da ću ga pogledati. I hoći. Znači, Mark, vidi, ozbiljan je, brate. Ozbiljan. Ajde, probaj. Probaj, ajde. Čekaj, ovo će se narobuje. Nabodi ga, Toni! Jebi cinkaroša, bre. Jebi cinkaroša. U svoj ćošak, ajde, objasni ću što sve radim. Nemoj, Mara, ovdje u ćošak. Je to. Dobro je, Mare, malo si preterao, ali nema veze. Ali prvi od mene ste. Prvi, a Ja onda. sam se izborio, evo, znao. Zbog ovoga ćeš da pogineš, majke mi, ovo je boks meč. Da se pomolimo za Marka Filipovića, jedno pelo, gospodin pomiluj. Filipović nije slab, nego je kondicija 0-0-0. Moja sestra bi ga ubila zbog kondicije. Znači, on nije pobedio Stevicu, on je pobedio životnu borbu sa predinfarktnim stanjem. 4 godine i normalno moja baba će te bijeti. Pobedio jedinu bitku. Pa on bije protiv kolesterola biti. Pa to, pa... Ja više volim ovako. Dobro, okej. Pošto tvoj outfit. Opa, idemo dole, opa. A sve se slaže skoro sve. A sve se slaže. Vojvodina, najjača. Moja se ne slaže, moja isto plavo, ali se ne slaže. Ali dobro su tvoje su bolje. Opa, ovdje se što dešava. A? Kako udaraš? Opa. Čekaj, Ajde. stani. Opa. Brat je, iskreno, prebit ćeš ga. Uči ga, ljubite, brate. Jel vidi, ja znam da će Drkača Kurca da odvali, ja sam mu rekao i dao mu samo pouzdanje, samo da trenira, da nauči disanje kroz nos. O tome smo malo pre ja i Toni pričali, imali smo ozbiljan elokventni razgovor o tome kako je najbitnije disanje na nos. Na nos, znači vezanje usta, trčanje, disanje kroz nos, učenje da se diše kroz nos. Tako je, to je najbitnije. Da stavite masku, kad stavite gumu u usta, da možete da dišete kroz nos, da se ne umorite u boks meču, ljubim vas ovdje. Tako je. Ja spremam kod zapet, a mora da ga cepam, brate. Konferenc, ozbiljno, momak je rečit, Pametno. Conor McGregor, let's go. Miki, stavio 100 kila na glavu. Gde si se šišao da zavarim bicikl? A neću ja tebe da vređam ono što ti priče. Evo, ja sam fair. On je fair, jebi ga. Fair je, brate, fair je. Ovo ti odradio, ovo ti te prozivam, a ono imaš zalinske. Nisam rekao. Samo ice cold, ice. Ne, pa boli me kurac za njih. Znači, hoću last man standing, bukvalno. Šta to znači? Znači, da se lepo spremim ako daju pare, dolazi znači prvo Stevica, pošto ono umislio da je Conor McGregor. Ako nema u pare ili ima neko plaćanje u granima. Ne, prvo bijem Stevicu, pa onda Goldenita. Goldenita ću da bijem i zbog Luke Silnog, i umesto njega. Ja znam da bi ga Luka bio i maltretirao, ali ne sme, jer... Slušaj. Luka bi maltretirao kao pičku Goldenita svaki dan, ali ne sme, jer bi ga zakoni su takvi. Šta rekao? Vidjela kad sebi ovo ti bi maltretirao Goldenita. Češće, ali jebi ga prijavljivo bi, razumeš? Pa da, aj žao mi ga, ne bi. A ček stani, brate, sad reci mi, što mrziš Šarkita? Pa pričaju da sam digitalac, ispluzivo me, brate. A ja sam znao da kažem lepriču. Digitalna mreža, onaj Wi-Fi, Ja objašnjam, ali ne kapiraju. To ne razumu. Šta ne razumu i ti si na listi? Lista! Dođi na Šarketovu listu. Buraz, a ti protiv mene, Buraz, ja te podržavam. Aj sad 2-1. Sredećemo listu. Nova tuča. Novo dogovaranje, brate. 2-1. Ja mislim da će baka, koliko god ima para da vam krotira, koliko će da se šibamo. Ako i treba.
Stavi rame preko jakne, molim te. Šta? Molim te. Daj nabodi ga. Neću života. Šta? A šta će da uradi? Udarac u rame. Ajde. Preko jakne. Ajde, čoda, ajde. 30% snage. Za content, ajde. Ajde, ljubio si se sa babom u Knezu si se ljubio, ajde bre. 30% života. Ajde. Sad ti njemu. Čudo. A igramo zuce, Mare. Ne mogu. Čudo. A dobro, jak sam. Snimi za content. Ajde, snimam za content, ajde. Šta kažeš na ovo, bato? Brate, prsti malo krivo. Ali nije puko. Samo može u lobanju da pukne, bato. Sad je već na granici, ja znaš. Jedan moj da prođe kod bilo koga, ne vidimo sve. Ajde, pokaži mu opet. Sad ga već boli. Pokaži mu opet, Mare, pokaži mu opet, molim te. Udariš ponovo. Pokaži mu opet. Udariš ponovo. Evo, Čaleta i mogu. A ne, Čaleta mi, Čaleta je rekao. Ajde, molim te, Mare. Mora da vidiš naš koja je snaga. Ostala je. Jukovi! Luka Sule! Protiv Mark Bobija! Svi ovi mečevi! Ajde, reći. Pa što se smote. Ajde, ja sam otpao. Ajde. Seti, brate. Nemoj da nas razdaš. Sjeti bre da završim ovo, evo te više god ti vek kurek slušaj. Ma nije provociraj. Ma provociram, brate, ja. Ja provociram. Nisam ti ja pečuka. Evo. Okej. Mečevi svi će biti održani na Kiku. Tišina tamo! Mečevi svi će biti održani 1.2.2026. 1. februara na kik.com koncepta Baka Prase. Moćete da pratite sve mečeve. Pa MMA se treniraš, bio si borac, realno si favorit. Misli da dobiješ? Ema, da. To je Ma to. ne, i boks. Respekt. A što ne bi dobio boks? Pa dobit ću. Pa ne, imaš prednost. Jem. Jer MMA borci znaju da udaraju, žilavi su, trenirani su i to je Tako moje je, mišljenje. tako Tobie je. isto trenira. Dobro neće da mišljenje, bude sviđa mi se, lako, iskreno sviđa mi se ovo mišljenje, znam znamo Mara, se, nije MMA nije za za zabanciju. zabanciju. To je to. Tim da snimam ili... To me boli stomak, nije mi dobro. Čekaj. Miki, ajmo! Ajmo, Miki! Usr se, uvatio ga strah malo. Vidi kako hoda ono. Da. Bojna galava. Ne smem, brate, plašim se. Jel sme ovo? Slobodno jebati šta ti je. Sme, ajde. Između nogi, ajde, bravo. Pa ne, Vraci, Ajde prvo opet. Ajde se. Čovjek ima 40 godina. 40. A dobro, neću sad da ih Pushing prekidam. 40. Ja mislim će pa. Okej. Ajde, još. Još. Ajde ti sad, brate. Ajde. Ja mogu do gore. Ajde. Ajde. A hoće da što poboli. Prejebo si Tonija jebot. Ali neću. Luka, prem ti se Bogom. Znači, ja te ne sprdam sad, ne ložim te, ne šlihtam ti se, ali kada sam vidio koliko je Conor McGregor propao, nadrogiran, zapušten, ubeđen sam da bi ga dobio. Hvala puno, Mara. I što se tiče malog Bobija, mali Bobi trenira ozbiljno. Ali njega ćemo dobiti. Pa dobit ćeš ga jer ja mislim da si ti MMA borac, bacaš pravilnije udarce, treniraš u tišini. Mislim, trenira i mali Bobi, ali ipak... Ali, slušaj ovako, dobit ćemo Bobija, a Conor